Ono što se tiče ovih novih YouTube pravila, baš sam nekako... Znam da nije klasična moja priča što se tiče ni motora, ni nekih tech review, ali jako, jako, jako sam se iznervirao što se tiče cele teme i onda sam poželeo da snimim ceo ovaj video i neko svoje mišljenje, svoj pogled na celu tu YouTube filozofiju, na sve te algoritme, na sve te propise i sva pravila. Cela priča kreće oko njihove tužbe i oko onih silnih miliona koji su morali da plate zbog, eto, kršenja tih, pa ne autorskih prava, nego kršenja tog pravila špijunaža, augmented klipova za decu. I onda su morali, jednostavno su morali, da stvore ovo novo pravilo kojih onako baš lepo grade. To je okej priča prema njima, ali šta je sa nama? To jest, šta je sa svim ljudima koji stvaraju ovaj sadržaj baš na YouTube? Što se nas tiče, mi imamo dve mogućnosti. Ili da biramo da smo sadržaj za decu, ili da budemo sadržaj za odrasle. I jedna i druga stvar imaju svoje pozitivne i svoje negativne strane. Da, evo su te dve opcije. To jest pitanje da li je video za decu ili nije za decu. Ukoliko nije za decu, onda ima dva podpitanja, da li je za preko 18 ili uključuje i ispod 18. Meni se javlja pitanje šta su po njihovim pravilima deca ispod 13 godina. Znači svako ko ima ispod 13 godina smatra se dete. Ako video nije za decu, uključuje i ispod 18 godina, onda je to od 13 do 18 i preko 18. Tako nešto, ako sam bio dovoljno jasan. Udavio stop, traj beta, traj beta, ajde da traj beta. I u betu ubacim, sad naš onaj upload beta, da ubacim preko toga, ubacim video, i što brat? I opet greška, ups, something wrong. Da. To je to. I nema nigde daš ono gledam, klikni da, naš message error, nešto, brat. Znači, uvijek bude kao uglavnom, piše ti negde nešto, zbog čega? Nigde ništa. Ako, sad imam u Zagreb, ako snimaš za decu, bit će uklonjena monetizacija, smanja nešto. Monetizacija ti je ukinuta, samim tim nemaš monetizaciju. I druga stvar, algoritam YouTube-a nema pravo da, kako da kažem, nećeš biti recommended u drugim videojima koji isto snimaju za decu. Nisam puno čitao ona sita slova, to, ali vidio sam da, znaš, da piše da će, pomenuo sam da će biti ograničeno samo za decu, ruko, meni deca nikako nisu. Druga kvaka, ako je ispod 18, onda je do 13 godina, jer se u Americi da, smatra do 13 godina. Baš ga komplikuju, brate. Pa smo slušali, pukli su pukli, nekako da se vade. Moraju da se gra. Znaš, nisam razumijem koliko je tačno kao po državama, ali je malo. E sad, zašto ja pričam o svemu ovome i zašto sam se toliko... I zašto sam se toliko razgoropadio? Sadržaj koji ja snimam, generalno, nije za decu. Samim tim je i okej, gubim ono recommended, gubim monetizaciju, tako da su moji klip za 18, pa i do ispod 18, tačnije od 13, pa preko 18 godina, što je meni okej. Ali neminovno je da je YouTube samim time skratio za dobrih 30% pregleda. Super, hvala ljudi. Zahvalnicu Jovanu Dašiću za doprinos u realizaciji projektu Pogledaj dva puta. Pogledaj bezbednost motocikla u saobraćaju u Prokuplju 1.10.2019. Super, hvala puno ljudi. Meni je jako drago što sam doprinio celoj ovoj vašoj priči. Suština cela ova moja priča oko YouTube-a je da su pregledi malo skraćeni, što je meni najviše krivo. Se za
monetizaciju. Trenutno sa sadašnjim pregledima ja imam 3 do 10 dolara mesečno, što je iz mog ugla i moje perspektive, meni su važni pregledi više nego monetizacija reklame i taj cash. I to je najveći razlog zašto zašto sam se toliko razgoropadio. Novi light ring. Ovo je stvarčica koja mi je bila preko potrebna zbog snimanja u studiju. Ovako je bez svetla, sa svetlom. Evo ovako, pošto sam ja puno i puno na celu ovu priču oko novih pravila YouTube-a, monetizacije, da li je sve to zbog pregleda, para ili čeg god, sa mnom je najjači moto vloger na Balkanu. Boga mi i šire. Balkanu, šire, svetu, Jupiteru, univerzum, Marsu. Kaži mi, molim te, pošto znam da si i ti nešto uploadovao u zadnje vreme, od kad je počelo ovo novo, kakvi su tvoji utisci, šta si izabrao? Meni je to, na primjer, eto pitanje, šta si izabrao, za decu ili ne za decu? Ako ne za decu, da li je preko sam? Izabrao sam, naravno, za, ne za decu, dobro, za starije i za preko 18 godina. Što generalno i jeste najveća statistika na mom kanalu. Mnogo su opali pregledi. Ne znam šta se dešava, znaš, da li je do mene ili ide do toga, do tih promjena, ne znam, ali bukvalno primetio sam da su ovi posljednji klipovi od tada, kad je to izašlo, ništa, bukvalno, džaba. Pa sigurno 30 i više, 30% je skinuto. Više, da. Da. I što se tiče, a što se tiče monetizacije? Monetizacija isto, ono, malo se ono žuti, žuta monetizacija. Žuta, e. Da, to je. Ja moraš da pošalješ na pregled, da čekaš. Da, ono, bukvalno mislim da je, znaš, da je sad YouTube mnogo više okrenut tim većim kanalima. Dobro. Znaš, i da nas male, onako. Glavna fora je u tome što mi reže preglede, reže me u recommended. Da, ne gura, ne gura. Ne, nema više guranja. Da, bukvalno primijetio sam na novom klipu što sam izbacio, tri nova subscribera sam dobio. Tri nova. Da, a generalno kako je bilo, ajde da 100-200, brat. Naravno neki bolji klipovi i više. Dobro. Ima negde ono, ajde sad neću da pričam kad je neki baš boom. Dobro. Ali, tri, brat. I ako je loši klip, ako ne prođe baš tako dobro, bude 50-80. Mm-hmm. Ali ovdje me je razočarao podatak, tri nova, brate, i bedno pregleda. Glavna fora je što uvek staviš žuto. Da. Prvih dan, dva, kad je najveći boom, pogleda, i onda kao pusti. Da, onda pusti, a posle više niko ni ne gleda, zato što nije došlo do novih ljudi, da, koji će opet da šeruju novima i to je to. To je to. I onda, ukratko, ako imaš kao ti 50 i nešto hiljada subscribera, a nemaš ni 10 hiljada pregleda, to je malo, utiče ti na ego. A bukvalno sad ta brojka pratilaca ništa ne znači. Jer ono, mnogi sretaju me drugar, kaže izbaci klip, ne. Druži, izbacujem svako, malo jesi lud, ne. Kaže, ne dobija obaveštenja uopšte. Džaba i zvono. Džaba i zvono, da. Kaže mi za kraj reakciju na nova pravila YouTube-a. Ti je To je to. Imaš čast. Dođe. Pa, da. Je li kraj ovo? Pa, ajde kraj. Fucki YouTube! To je to. I na kraju priče, da ne bi cela stvar bila toliko crna, YouTube je dao još jednu opciju na korišćenje. Opcija koja se zove Join. Cela priča iza opcije Join je slična kao Patreon. Koliko imate kanal koji vam se sviđa, možete da odete na opciju Join. Vi otprilike platite 100-200 dinara, što je isto takođe dobra opcija jer su pustili u dinarima. I na primjer, na kraju svakog klipa nađe se vaše ime tu negde. Tako da, svi mi koji snimamo, a generalno nemamo toliko para od monetizacije ili od sponzora, na taj način možemo da imamo, eto, neka sredstva za snimanje ovih. Ne. Da, mislim da je okej potez. Posle ovakvog pravila sa dodatnim tasterom Join,
sasvim okej. Malo mi je veća kopija na Patreon, ali... To je to, brate moj. A, kako je? Da, će mi taj deo kad moram, da?